U današnjem videu popravljamo kuhinsku digitalnu vagu. Pozdrav svima, evo danas je stigla ova digitalna vaga koja se koristi u kuhinji. Kako vlasnica tvrdi, odjedanput je vaga prestala da se pali. Evo posle par pokušaja zaista neće da se upali. Prvo ćemo očistiti ovaj sloj masnoće kako bi se uvjerili da to nije problem kod tastera za paljenje. I dalje se ne pali, tako da ćemo sada da otvorimo vagu. Prvo skidamo bateriju. Uzimamo pravi odvijač i odvajamo plastični poklopac koji se drži na žabicama. Izgleda da smo našli problem, u pitanju je korozija na kontaktu za baterije. Palimo merni instrument i stavljamo na opseg za pištalicu. Sada kada znamo šta je problem, uzet ćemo ovaj kontakt za baterije koji ima na sebi koroziju i ošmirglati rđavi deo. Vratit ćemo kontakt na svoje mjesto i isprobat ćemo vagicu. Kao što vidimo, sada provodi. Stavit ćemo par tegova da vidimo da li pokazuje dobar rezultat.
Inače ova vaga može da meri do 5 kg. Kao što vidimo vaga radi odlično, tako da ćemo sada da je sklopimo.